Hello everybody, dobrodošli u nastavak Dota 2 biografija heroja prevod na srpski gde je na redu Meduza. Dosta zanimljiva biografija i idemo odmah na prevod. Kaže ovako, lepota je moć. Ova misao je tešila Meduzu, najmlađu i najlepšu od tri predivnih gorgono sestara. Rođena od strane boginje Mora i ta misao je tešila zbog toga što ona jedina od svojih sestara nije bila besmrtna to je tešilo, sve dok jednog dana maskirani napadači nisu izvršili invaziju na carstvo Gorgona i otrgli njene dve besmrtne sestre iz svog doma, ne mareći previše za njihovu lepotu kao ni suze. Jedan od napadača je pokušao da zarobi i meduzu, ali ju je brzo odbacio uz reči ova mirišena smrtnika, nemamo nikakve koristi od onoga koji umire. Ponižena i besna, Meduza je pobegla u hram svoje majke i pala je pred njom i kroz plač rekla uskratila si mi večan život i zbog toga te preklinjem daj mi moć. Moć tako da mogu da posvetim ostatak svog života, da spasim svoje sestre i osvetim se za ovu nepravdu. Nakon podužeg razmišljanja, boginja je odobrila Medusin zahtev, dozvolivši joj da trejduje svoju legendarnu lepotu za lice i formu za strašujuće snage – nikada ni za trenutak meduza nije zažalila za svojim izborom ona razume da je moć jedina lepota koji je vredno posjedovati jer jedino moć može da promeni svet hmm. a, ne znam baš šta da mislim nakon ove biografije nisam ovo očekivao ali bar vidimo na neki način kako je meduza a, dobila ovo svoju moć i da je nekada bila a, prelepa i da je sve to žrtvovala za nešto drugo Ne znam koje su ti njene sestre i koji je baš tu uh, lor, ali možda ćemo saznati u nekom od narednih biografija. A do tada vidimo se i pozdrav!